Šta uradi Anđela, Bog te vidi. Jesi ti skonto zašto sam rekao? Zbog toga što su oni o Anđeli pričali u šiframa, je li tako? Ona je njega zvala Anđela i mi smo sinoć... U tim pričama u ženskom rodu, kada je... Da, kako sam će da pričam, evo priča Anđela. I mi smo, pošto smo... Super, kažem. Sad da naš klipove kada provere da li je pričala o situacijama u kojima su bili njih dvoje ili o tamo nekoj Anđeli. I pa je ona popizdala što ti to znaš, a? Ne. Nego sam ja njemu, što je Marko rekao da ne smemo da ga zovemo Januš, ja ga onda sinoć zvala Anđela. I kad sam rekao Anđela, ona, šta Ana Korać? Kaže, kako Ana Korać, si normalna. I ona, ti ga provociraš za Ana Korać, rekao si normalna. Rekao, zovem ga Anđela, zato ga ti zoveš Anđela. Ona prešaltala provokaciju na njega. Ne, ja imam utisak da ona hoće namjerno njega da napada, da neku njegovu reakciju izazove. Dobro, znaš šta, samo svake žene koja bi, da bude švalerka ili jeste švalerka i da bude žena, šta je tu? Šta je tu čudno? Šta tu ima čudno? Kako god odvratno. Što više popularizacije toga njoj, to više odgovara pod željom ne bili ga žena ostavili. Šta je tu ali spod? Zorica koja... Šta tu nije jasno? Zorica, ti si već objašnjavaš. Ide kod mene, Zorica, pita šta je bilo. Moć vidimo, će bre da se pobio, majke mi na ivici je bila, ona njega roknula sa... Bacila ga bre, video sam ja kad ste ti on i ona stajali, onda udarila ga bre, dok ste vi prilazili, udarila ga tu i, da, kod kamere. I pivu mu bacila na sred dvorišta. Da bre. Ali on stvarno ništa nije bio čovjek, si već kriv. Samo se veselio, ona popizala zbog toga. A nije ta situacija... Ona je popizala kada je krenula pesma od Miroslava Ilića, tebi moja verna druga, ja sam sve gledala, ja ništa nisam propustila. Evo da skrenem malo s teme, jer me glava boli više, da ne plačem celo jutro. Kako mi krivo što to što se znao, zato sprdne. Puste lažne suze kada sprdne, šala. Jao, Bana. Gde si, mala? Da, ona je celu noć ovamo sedela. Zorice, postavljaš pitanje za radio, Zorice. Važ, dobro, hoću. On je sedeo ovde. Gde si? On je igrao tamo, on je sedeo ovamo. Uče se Mića, da je. Što pušiš u vrtu? Ti si bila, pa ti si bila tu. Ja sam sve vreme bila s Janjoš. I ovako smo gledali. Ne, ne, vamo si tad bila kad smo gledali ovde pored mene. A to da. Ona zevala u njega. Za roletom. Kako nema šo? A jedno ima. Evo ti ovde imaš neku zelenu. Ovaj, ona je sve vreme gledala u njega i to onako tužno setno. Evo, bit će materijala koliko hoćeš. Od sinoć sačuvaj Bože. Uuu, još pitanje gleda. Marka su špionirali. I ona i Janjuš, jao. Kog Marka? Nikolić? Kad Ermina, Jelena, samo prati kud Jelena ide. Ermina? A Jelena, a ja hoću da umrem od smeha. Vidiš li ti što i ja vidim, kaže ona, pita ona mene, ja kaže, vidim. Kao vidim. Šta da joj kažem? Ja ne pratim Jelena. A šta ste videli? Ne pratim ni... A šta su videli? Videli kako se Marko i Jelena gledaju. Da je to bilo pucanje od gledanja. A to Ermina kaže. Tva je sinoć sve prenela. Luna kad je ležala na krevetu. Ležala Luna do pola šest. A onda Jelena ide kod Tare i pesma u pustinju, ne znam koju igra, a one obe ovako. Marko digao jastuče. Ja hoću da umrem od smeha. Znači...